Ok, ljudi, samo pre klipa da vam kažem, znači mnogo mi ovo znači i zamolio bih svakog, ali baš svakog ko može da uradi. Znači, uđite u ovaj link u deskripciji i evo, znači prođete ovde. Ovo je glasanje za Balkan Dub Fest. Znači, idete ovako, možete da glasite za Zobru, Imperatora na primjer, Gibroza, tu je naravno i Rampa. I ovde, molim vas, napišite Nikola Đ. Znači, molim vas, ako želite da budem pozvan, stvarno mi treba pomoć jer ja sam manji youtuber. Znači, meni će taj glas da vredi mnogo više i mnogo će više da mi znači od nekog većeg youtubera kao što je Muđa, jer oni će 100% biti pozvani. Tako da zamolio bih sve to da uradite. Naravno, možete da dodate sad i neke youtubere. Znači, evo, na primjer, Šone, Mr. Brother i tako, ali uglavnom obavezno napišite moje ime, tako da možemo da krenemo u video. Ok, ljudi, dobrodošli u novi video, uglavnom, danas ćemo biti Nikola Đ. Šalim se, ovo nije troll, znači, odavno nisam snimao običan Skywars i dosadili su mi malo trollovi, tako da, naravno, neću da prestanem ih snimam, ali idemo u Skywars. Ok, ljudi, evo, sponovali smo se, ovo je prva partija za danas. Inače, eto, zamolio bih vas sve da glasite na onom sajtu u deskripciji, molim vas za mene. Znači, to mi jako puno znači, naravno glasite i za neke drugove i druge youtubere koje pratite. Naravno, ako glasite za mene, to ne znači da morate samo za mene i tako. Tako da, eto, zamolio bih vas, stvarno, to je jedino što mi sad trenutno treba i mislim da možemo tamo da budemo izglasani. Znači, možda nekim slučajem ja izađem i na onu tabelu, znate, tačnije na onu listu. Ako izađem tamo, stvarno, znači, bit ću presrećan. Okej, dolazi nam lik. Nice, kako smo njega tek ubili. Ovo je baš bilo nice. Znači, eto, slučajno ako izađem na toj listi dok gledate, znači da ne morate da idete skroz dole da pišete moje ime, onda samo kliknite kvačicu na toj listi, znači kvačicu na mom imenu gde se ja nalazim. Okej, ljudi, gledajte sad ovo. Ok, znači bio nas je gurno, ja sam se vratio. Ok, stigli smo mu sa leđa. Nice, gde je, opa, laguje malo. Nice, ubio sam ga s tom volom, oh my god, ljudi. Ovo je baš bilo nice, ne znam kako smo ovo uspjeli, ali sad smo jako dobro stekovani. I eto, znači zadnji put kažem, zamolio bih sve da idete i da glasite na onaj sajt. Ko hoće, znači stvarno, evo može ovako. Ko bude glasao, neko ostavi komentar. Ali stvarno, ko bude glasao, i probat ću bukvalno svakom da stavim onaj lov, ako je stvarno glasao. Okej, pozdrav za ovog lika, nažalost snimam sada, tako da moram da gubijem. Okej, evo ga lik. Dolazi nam na clean up, mada mislim da i njega možemo ubijemo. Okej. Nice, i njega smo ubili, oh my god, ovo je već napeto, znači baš napeto. Okej, imamo lika ovdje, nadam se da ćemo njega ubiti. Okej, malo nam fali. Nice, da li mogu bow onda ga ubijem? Ma, znate šta, bolje da sagradim nego da trošim ender perle. Aj, padni. Ma, tako, carino. Jel stavio led ili? Ne! Oh my god, iskoristio je kit za malo da me zezne lik. Okej, njega smo ubili, da li ima neko na centru, za sad ne. Mi u inventaru imamo ovo, tako da iskoristit ćemo ovaj kompas, vidimo gde su igrači. I ja za malo odumrem. Inače, sad ću vam pokažem nešto što verovatno niste znali. Ali ljudi, verovali vi ili ne, ovdje može da se krafta golden apple. Tako da, eto, imamo za sad zlatnu jabuku. To je nešto što verovatno niste znali. Oh my god, oh my god, oh my god, ubili smo ga. Svi ljudi, imao je fire aspect mač. Mislio sam da sam gotov, ali ne znam kako sam ga ubio. Sharpness 2, knockback 2, fire aspect 1. Ovo je najjači mač. Okej, tu je samo još zadnji lik i on je pao. Tako da najs, pobedili smo. Odigrat ćemo još jednu partiju, tako da idemo u drugu partiju. Okej, evo nas u drugoj partiji, ljudi. Dobili smo dobre stvari za sad. I nadam se da ćemo pobedimo, jes malo teže dve za redom, ali ono... Moguće je ipak, nice, dobili smo svašta nešto. I pukom internet, znači SBB najčiste. Pa ljudi, znači kao što vidite, samo sam ja te sreće. Minecraft serveri su pali, ne radi multiplayer, znači ne može bolje. Tako da idemo da uradimo outro u singleplayeru.
Pa ništa ljudi, eto, pošto ja imam toliko sreće, moram da odjavim epizodu u survivalu, jer baš dok ja snimam, onako puknu serveri, jer što da ne. Tako, eto, ovo sam ja nešto gradio kao za Croc Rec, otkud znam. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, eto, žao mi je što je malo kraća, ali eto, sve bih vas zamolio, ako molim vas, možete onda da glasate za mene, i naravno i ostale youtubere. Gledajte ovaj video, možda sam čak i na listi ako ste glasali, tako da, onda me čekirajte ako sam na listi, i obavezno mi napišite u komentare da li ste napisali, tako da ću vam stavim ono srce na komentar. I vidimo se ljudi. Ćao.